Đurđevića legat vinarija i destilerija u punom nazivu naše firme je naravno proizvođač i dve vrste rakije. Upravo se nalazimo na mestu u destileriji gde autentično se dešava trenutno pečenje rakije i ono što je specifično za ovaj kraj i po čemu je ovaj kraj izuzetno poznat, to je šljiva, tako da je prva rakija koja reprezentuje našu destileriju, jedna šljiva, autentična po tome što je destilat sastavljen iz četiri destilata koje potiču svaki od, posebno od jedne sorte šljive, znači Čačanska rodna, Čačanska lepotica, Crvena ranka i Požegača su četiri sorte od kojih se pravi četiri destilata i na kraju koji posle procesa odležavanja u hrastovim buradima budu spojena u ovu rakiju koja je nama na tržištu prisutna i koja daje jedan onako reprezent ovog kraja, vrlo autentičan zamionički kraj. Znači nešto što je u proseku starost destilata u boci je oko 3 godine, kažem oko 3 godine zato što su destilati različito odležavali i blend je napravljen tako da su sam destilat u starosti 3 godine, negde 45% alkohola i sam stil ove rakije je rustičan, znači nešto što poznavaoci rakije cene i vole kada je u pitanju stari ukus rakije i nešto što pravi poznavaoci rakije izuzetno cene.